kolegijumi javnih preduzeća su potpuno uobičajeni utorkom i tu otprilike analiziramo rad javnih preduzeća u proteklih nedelju dana, ali koji su ciljevi iz njihovih programa godišnjih postignuti, šta je ostalo do kraja godine i u kakvom su situaciji javna preduzeća. Dakle, to je potpuno uobičajeno i uvek možemo da kažemo da naša javna preduzeća u Pirotu posluju dobro. Ono što je najbitnije je da ostvaruju svoju ulogu, to je da građani imaju redovno snabdevanje toplom energijom, redovno snabdevanje vodom, vodosnabdevanje, iako je, kao što smo videli, ovo leto bilo i sušno i dosta toplo, je bilo potpuno uredno, da imamo investicije u javnim preduzećima, dakle imamo izgradnju puteva, ulica, zamenu dotrajalih vodovodnih cevi, zamenu azbestnih vodovodnih cevi, izgradnju kanalizacije, kao što se trenutno radi kanalizacija u Berilucu. Dakle, kroz javna preduzeća, u stvari lokalna samouprava diše i snabdevamo ljude komunalnim uslugama. Dakle, nivo komunalnih usluga u Pirotu je značajno bolji od proseka u Srbiji i rad javnih preduzeća u Pirotu je značajno bolji od proseka u Srbiji. To je moja ocena rada javnih preduzeća.